ljudi, ovo vam je panorama Sarajeva. Vidite, jest predivno. O, ali ja ovaj grad volim, to nije normalno, pa nek priča ko šta hoće. Onaj koji Sarajevo ne voli, boli me briga. Ja ga volim. Ajde, ostakaj, da se tamo vidi Sarajevo. Hajde. Ovdje ima i da se snimi i da se slika, tako da, eto. E, hajde, majka. Hajde. Hoće li ovo ovdje udarit? Ne, kako ćete udarit? Žičara ova. Eto, uslikala sam te. Kako ćete bona udarit? Prošlo pored mene. Evo ga, Trebević Rajvosa. Ćao dušo. Hoćemo tu sjesti ili šta? Da malo neko i tu uživamo. Ih. Gondola. Žičara. Ode. Ima jedno onaj, i tamo jedno, ali ovo je polji, onaj. Ali tamo ima svijeta. Majka, hodi! Ima li oni kamenja što sam ja onaj skupljala, znaš oni? Sjećaš se? E, hajde. Slikaj nas. Nek kamera fukne od ljepote naši. Ja samo danas nešto pudališim. Lupaš komarte. Po diviziji. Eto tako. Da, zapataj, zapataj, ali kako fino ide. Pazi onaj glavu, dušo. Ma deba neće. Ćao. Mahnu nam. Pa vidi da snimaš, pa zato. Da. Hvala ti, druže, kako da si. Završit ćeš u mom klipu kad tad. Eno ih još turista. Pa nema onih u onaj boji. Pa šta pa im je? Jel to i ona onaj mahnula? Hvala vam. Kogod da ste. Gledaju u mene, rekao. Hvala puno. Vide da si onaj aparat. Nije snimatelj. Hajde još da mi neko onaj mahne, da mi bude gost. A šta ću tu napisat? Pa nisam na Trebeviću. Ja. Sarajevska priroda na Trebeviću je. I mahanje iz Žičare. E, ovo će završiti na YouTube-u, ako Bog da sve, da se zna. Ako ne postavim večeras, sutra, ako Bog da. Šta? Aha. Eto, sad vidimo, hoće li mi ovi mahnuti. Majka, u tebe baterija 40 nešto, da znaš. Ti reče imaš punjač, jel? Pa ima, punju je bolje. E, da vidimo će li mi ovi cure manut kad me je krenulo. Možem ti njima, ko će on tebi. Eno, pis. Ćao! Hvala ti! Hvala puno! Da ja ne mahnu, ne bi ni ti. Jes me onaj krenula života mi. Predivno, Allaha mi moga. Rajvosa, u srcu te nosim. E, da vas tako snimim. Zagrljani. Eto tako. Što ti je? Kosa, jel? Eto te, ista čula. Lokice. Lokice. Ima. U lokice. A, donijeli smo sunce u Sarajevo.
ljudi moji. Jesam li ja isto dvoje dobla? Jesam. Jesmo onaj fina kosa, vidi sad. U njega, vidi. Fina. Volim ovu kosu. Jel i kod tebe takva bila? I blago tebi što u mene nije takva. E da vidimo malo ovako pogled. Samo da ne propadnem u onaj koprive. Šta je ovo tu? A ja. A vidi, idu neki onaj s onaj kolima. E da vidimo će li mi još iko marit. Da vidimo će li mi još iko marit. Gledaju meno. Mahno je. Ja im prva moram mahat. Ima da mi se pratelji i smiju. Boga mi.